Omaklo mi se 6 minuta 63 sekunde, svirao je moj bend. Svaka im čast, aplauz za njih. Dakle, dobro oni to kompiliraju. Idem ja sa mojim gostima iz Granda, da nam stiže moćna žena, Nataša Vodeničar. Aplauz za nju, molim vas, jedan veliki. Nataša, dobroveče, dobrodošla, ljubim ruku. Dobro večer svima u studiju. Hvala na pozivu. Imaš dobru dušu, Boga mi. Hvala. Trudim se. Sve se to, je to sve tvoje? I srce. Sve je moje. I srce i dušu. Sve je prirodno, sve je tvoje. Da. Svaka čast, Nataša. Reci mi, ovaj moćna žena, jako gleda na YouTube-u. Moćna žena je nova pesma. Tako, jako gledana na YouTube-u. Tako se zove, jako gledana, da. Za početak je super. Uglavnom, muziku i aranžman radio moj dečko Alen Ćirić, ja sam pisala tekst. A pusti dečka, dečko ne postoji kad dođeš u emisiju Prst. Pa mora malo. Uglavnom, ne zato što da bi se ja kao pravila da sam neka moćna žena, nego sam htela zapravo da opišem današnje žene kako su hrabre i moćne i jake postale, a može da posluži naravno i za one žene koje nisu možda dovoljno moćne koliko bi želele, pa eto da im posluži pesma kao neka vrsta motivacije ili afirmacije. Da počnu više da je slušaju i da veruju u sebe i naravno u svoje moći. Nacionalna megastar zvezda koja je uzela pare na reality programima i čovek koji je postao zvezda putem interneta, prva velika, Gastos, aplauz za njega, molim vas. Moj veliki brat i prijatelj. Pa gde si, Gastos? Evo me, hvala ti što si me pozvao, valjda 3. put, ja mislim da sam ovde. I nadam se još 33. Tako je, moj drug, bit ćeš... I drago mi što sedim s ovim ljudima, možda ću nešto pametno čujem, što je jako ono što bi želeo, pošto inače gde god odem dobijem neki transfer blama. Ovdje ću dobiti neki transfer inteligencije. Tako je. Da, zato što sedim sa velikim ljudima i prelepim damama i bend je super i jedva čekam da se ovo zahukta, ja sam spreman. To. Život je meni 100 godina. Izvini, život je meni. Sljedeći čovjek koga ću vam predstaviti je legenda sportskog novinarstva. Večera sve legende, legendarni doktor. Svi su legende, da. Tako je. Moćne žene. Legendarne, tako je. Moćne žene i legendarni internet. I legendarni internet. Došao, mislim, Eto, vidiš. Kanada, Kuba, Kanada i Srbija i bukvalno dan pre nego što je ono. Doktore, došao sam samo zato što je ovo, po meni bar, jedina svetla tačka u našim surovim i sivim životima. Hvala na ovako lepom najavu. Gastos, krenuo si u muzičke vode. Pa krenuo sam, mislim, ja sam dug u tome, svirao sam i gitare i pravio gluposti, pravio matrice i ne znam nije šta, posle otišao tamo u parove kad se napijem, ja hvatam mikrofon, da sam ja zapravo pevač, a ne oni pevači. I stalno sam nešto kao trudio se, nemam pojma nije šta, pošto to volim, nekako me to ispunjava. A realno, DJ-ingom se bavim već nemam pojma, 10 godina kad sam otišao za Pariz. I onda aj kao da probam nešto da uradim na taj fazon. I to je, brate, prošlo mnogo dobro. Tako da mi je jako drago zbog toga. Cob je radio matricu, to je instrumental i sve, i zajedno smo radili tekst. A Davido je radio spot sa mojom režijom, sve sam osmislio bukvalno ja i to je dalo jako lep rezultat. Ajde da vidimo. Pesma se zove Namerno. Namerno da vidimo, brate. Namerno to radiš, namerno. Ajmo, Gastos, je. Bravo, evo, aplaudiraju i staro i mlado. Hvala svima. Samo idi, malo pič na glas. Nije mnogo peglan ono glas, što bi rekao ono autotune i te fore, nego realno neki falševi su morali jednostavno se isprave, pošto je jako bilo u nekim trenucima jako visoko da ja to otpevam kao jedan, ne mogu da kažem iskusan pevač. I to je bukvalno bilo samo da, aha, dobro, ne možeš, tuk, aha, sad je super. I cap i eto, mislim, nema toliko onoga što kao svi kažu. Ti se odplačica, ajde nešto za profesora Bojića, molim te. Kada bi me pitali s kim bi noći noćila, kada bi me pitali s kim bi zore čekala, s tobom bi noću zvezde brojala, s tobom bi zori rosu ukrala, s tobom bi
noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ukrala, ej. Bravo, Nataša! Hvala. Šta kažete, Milojko, na celu ovu priču? Fantazija. Krene sa mnom, pogledaj, nemoj mene da snimaš, snimaj ove noge, vidi ovo, pogledaj. Pogledaj šta, kakav dečko, kakvi brigadiri. A dušu, snimi dušu, snimi dušu. Ovo je mnogo. Duša je vidljiva, tako je. Zato ona pomenula dečka, moj momak pravio pesmu. Da je ne bi ja zvao u bioskop, ali ja ću je svejedno zvati u bioskop. Idem ja s Majom u bolnicu Ostrog da je pregledam srce. Idemo. A, hoćemo li? Kako ćeš moći doći do njega? Hoću. Kao imamo skener 64. Nosit ćeš ga ti. Pa dobro. Doći će Gagi tu, sveže oženjen. Odličan ti je ovaj Šta ti kažeš? Odličan ti prilog, stvarno. Oduševio sam se. Što smeš? Zato što mi je Jay presimpatičan. Pre mjesec dana smo bili na piću sa mojim menadžerom iz Bosne, Branimirom, i baš, on se uopšte nije promenio. On je isti ovako kakav je. I pustio mi je novu pesmu i mnogo je lepo, ja da čekam da izađe. Ja puštio i tebi. Ti si uradio isto novu pesmu. Da, završio sam i novu pesmu u saradnji sa Đala Bratom i Buba Korelijem. Poza njih i poza Imperiju, njihov studio, i to će najvjerojatnije da izađe negde januara, pošto namjerno i dalje obarao neke tamo YouTube rekorde. Svaki treći ili eventualno četvrti, peti dan ubodem neki milion, što je zapravo super za jednu prvu i početnu pesmu. Samim tim vidim koliko sam zapravo jak što se tiče mreža i ljudi koji su me zgotivili i iz realitija i sa YouTube-a i ono sve. Hoćeš se vraćati u reality? Pa nema potrebe. Mislim da sam se dovoljno tamo mučio da bi sad krenuo nešto da radim. Dovoljno su me kako da kažem, lansirali. Ili bolje reći, sam sam sebe lansirao tu gde sam sad. Dobro, a bilo je seksa u realitiju? Hvala Bogu, seksa i u realitiju i van realitija. Hvala Bogu. Nije te bilo malo sramota, roditelji ovo? Ma ne, brate, šta keva da kaže. Ona zna da ima ludoksina i to. Ali nije to ništa što se kaže za muškarce, nema pojma nija šta. To je više za devojke, ali i to je, ne znam, normalno, zdravi smo ljudi. Devojke, je li sramota voditi ljubav u realitiju? Mene bi bilo sramota. Bilo bi te sramota? Da, iako ovako možda izgledam da nisam stidljiva, ja jesam jako stidljiva, ali za kamere i za show biznis moram ovako da budem. Kad zasvrbi dlan, to je strašno. To je sve što mogu da kažem. Pitajte Maju, Maja zna. Nije teško. Što se mora nije teško, je Maja. Isti smo hleb jeli. Jel' tako? Isti smo hleb jeli, bre. Pa, samo realno. Majo, da smo ti i ja u realitiju, jel bi... Bilo bi vruće, kao i sad. Što misliš ti? A razmišljao si o tome? Ti malo prije, čime sad pitaš? Pa vidi kako te Berni gleda, blizanci te gledaju, vidi ga. Gledate ko mače kobasicu. Blizanci. Neka. Ne, razume Maja, može stvarno ti da savjete, i pošto ona realno, najrealnije, mislim, nas dvoje jedini možemo da pričamo na tu temu, s obzirom da razumemo šta znači kad te neko zatvori u određenu prostoriju i servira ti priče. Da, mnogo su pojačane emocije, da. Ma nije samo emocije, jedino što te onako destresira je to. I onda samo nađeš neki kutak, brate, mislim, Dobro, ali ti si preterao, ti si sa 4-5, pa ste se svađali, pa... Santi, brate, šta zna dete šta je 200 kila? Alo, Santi! Ispo si Ako najveći nije za frajer. dvije, nije ni za jednu. Realno. Ma ja tako, sam li pravo? Ne mislim da sam najveći tamo bio, ali Ne, bilo ispo je si šta je najveći bilo. frajer na Balkanu, čoveče. Ma ajde, molim. Ko šta radi, mislim, to... Meni drugari kaže, ba šta ti tamo, to samo radiš po realitiju, ovako kaže, nema ništa. Ništa? Pa da. Dobro, sad si se zaljubio, sad je to takva situacija. Da, pucam. Milojko Pantić. Ja se ne razumem Vi u niste to. imali seks u realitiju. Kao prase u pomoranđe. Tako isto. Ne znam ništa o tome, eto. Eto, ali znate da recitujete. Ne daj se generacija moja. Ajde, Maja, ponovi. Majo, ponovi. Sad si ti na redu. Majo, odrecituj nam. Stvarno, da vam odrecitujem? Da. Hoćete li ozbiljno, ali Može možda da mi se peva. smijete. Maja peva Uvelo lišće. Nećemo, evo. Mogu ja... Sandro, samo da kažem, Milojko fenomenalno kazuje stihove. Poezija je potpuno vezana sa srcem i verovatno je srce mitski organ, između ostalog što se tamo negde na dnu srca
nalazi generator takvih emocija. I verovatno je čuveni pisac Flaubert u knjizi Septembre rekao da je ljudsko srce neiscrpno za tugu. Jedna ili dve sreće ga preplave potpuno, a sve nesreće celoga čovečanstva mogu u njemu da zakažu sastanak i žive kao gosti. I zato kad je srce u lepoti i među lepotom, njega treba i transplantirati i obnoviti ukoliko su uslovi opasni. Nataša, sva si se naježila. Vidim ti ne po grudima, nego po duši. Doktore, kada Milovan pominje srce, emocije, osjećanja... Ja sam i profesor književnosti usput. Bravo, pa naravno. Usput. Da. Uz hirurgiju. Eto, malo. Ja sam srećan kako samo ljudi mogu biti srećni kad popiju neki napitak koji ti prostruji kroz telo. Viski, recimo. Pa dobro, recimo. Ili domaću rakiju. Tako je. Dakle, srećan zato što sam dobio jedno stvorenje, jedno čedno, milo, ljupko, nežno, produhovljeno stvorenje. Ja znam da sada svi ovi sa pokvarenom maštom misle, vidi, Panta se zaljubio i tako. Jesam, zaljubio sam se, ali u svog unuka Vasilija. Moj Vasa, ja nisam mogao da verujem da tako malo stvorenje može u čoveku da izazove toliko emocija i tu vrstu osjećanja da ja prosto, evo i sada, imam Vasinu sliku pred očima, bez obzira što su divne ove devojke tu. Boga mi, To je post. I ja stvarno svima preporučujem, rađajte decu. Što više dece. To je budućnost. Ajmo, Gastos, kad praviš decu? I tu je pesnik da nam po ugledu na ptičice za trudne sve devojčice. Tako je. Kaj ti nama pevaj, uradila si spot dobar, ali ćemo posle spotu daj nešto uživo sa ovim bendom da se ne smore. Sa Prsluk bendom, ajmo. Sliku da je volim, imam jedno srce da me boli, imam jednu želju s njom da ostarim, ali da je nikad ne ostvarim. Imam jednu želju s njom da ostarim, ali da je nikad ne nosi vetar, nosi lišće opalo, od tebe mi ništa nije ostalo, samo tajna sakrivena mojom suzom okićena, samo tajna sakrivena. Pa ti sem duše imaš i dobar glas. Nadam se da se čuje ta duša. Čuje se, kao što se vidi. duša. Ti si uradila dobar spot. Nisam u recitovanju možda tako, ali eto, zato u pevanju možda mogu da pokažem tu vrstu emocije. Svaka ti čast. Sad Ale nije moj prijatelj. Hvala Bogu, nisam dovoljno popio, inače bi skakao. Šta, sekao bi vene. Sekao bi vene. Ništa, dogovorit ćemo sve to za pare i za transplantacije. Jesi sačuvao pare od realitija? Sad sam uložio u spot prvi, ali mi se već vratilo. Od YouTube-a ugovore i tako i vratilo se bukvalno, što mi je jako drago.
Tako da sreće me bije, ne znam šta je ovo, da kucam u drvo, što želim, ja ne želim svima. Šuti, samo nek te zdravlje služi. Od ozdo kucajte, bolje. Odavde, a? Dozdo. Ček. Sceničarka, uradila si spot dobar. Ali... Spot smo zaista sami kreirali, tako da to je neka nova produkcija, a music video, kao što je i studio naš. Tako sad smo počeli i to. Pa ti ćeš se udati za tog Alena na kraju. Ne znam, vidjet ćemo ako me zaprosi. Uglavnom... Ovo je poziv. Nisi trebala. Da. U Prsluku se ne priča o momcima. Ovde se... Da. Nisam znala to, ali dobro sljedeći put, Mada sam valjda ja će ljudi javno da zvao zaborave na ovo, pa. Dobro, jesi za prevaru? Iskreno? Ne, zato što je Alen tamo u publici. Nije zato, stvarno nisam za prevaru. Ti, Majo? Ne, bože sačuvaj. Nikad, ma kako? Jezik... Profesore, vas... Nikad, svašta život nosi, ali mislim... Nađeš to nekog doktora lepog u emisiji. Kad god kažete nikad, to vam se najpre desi. Nikad ne govorite nikad. Da, pa zato sam i rekla sad, nikad ne reci nikad. Pogledaj band kakvi, to je pet mačora, brate, februarskih. Ne, i oni, dok je gledao sad, i oni u sebi kažu, ne, nikad ni mi, nikad. Ma niko nikad. Pričaju šta Alisandrov. Ovaj pevač mi je, nikotinska kriza ga uhvatila, on je najgori. Dobro, ajde, pošto si uradila spot, a mi nećemo gledati spot zato što moji kamermani hoće da te vide ovde celu. Moćna žena, samo za Falcon Tours si rekla. Moćna žena, Nataša Vodeničar, Alene, blago tebi. Moćna žena. Imao sam neku dvojku, s obzirom da kida kako peva, ali brate, ovo je bam, onu facu. Hvala. Tako da, javi nam se u A Music Studio, sljedeća pesma. Idemo ja. Idemo ja. Duet, sine. Zagasto sam. Ja radim duet sa mojim bendom. Pa super, možeš i ti onda. Idemo svi tamo. Doći ćemo, valjda ću ja dobiti nešto za dž ovde. Profesor, jel može žena da pomuti mozak, pošto ste vi... Pa zbog žene su ratovi, revolucije, žene začini, šta drugo da se kaže. Žene su čudo u pravom smislu. Organizam im je skuplji od muškog, hormonski su također jače. Sad po ovom novom zakonu koji se usvaja više se ne smete ni udvarati, ne smete, morate imati distancu i moja najbolja preporuka za generaciju Milojka Pantića i moje unučad, brate, i sigurna stvar, što je sigurno. Pravilo šta da bi se kršilo, ja ne bi to mogao da ispratim. Ozbiljno. Ko je? Da se ne udvaram ženama. Ne, ali dobro, to Milovan govori o meni i o našoj generaciji. A o vašoj? Šta ćete drugo da radite nego da se udvarate? Ima li Gasto Sveze godine u... Pa nema, mislim, Jesi nekad spavao s babom? Pa, s mojom nisam. Ne, s tvojom babom, nego s babom, mislim... Nisam još imao prilike. Što? Mada, mislim, neki budale, vrati u kec. Amerikanke su, po neke nađeš, brate, stvarno dobre babe, znaš, u kešu i onda, Moj dekiša je spavao. Ko zna, ako ne uspem s muzikom, odu u Ameriku, ja sam isto stariji od mog dečka, pa njemu ne smeta što. Eto. Znate kako, cela suština tih odnosa koji su zaista kompleksni, ali kod nas u običnom narodu i svetu ona se svodi na goli seksualni odnos kao moć ili nemoć pojedinaca. Tome odnos, ovo što Milovan kaže, odnos muško i žensko, ako se svodi samo na seks, onda tu nema života, nema nikakvog drugog, ničeg produhovljenog, ničeg... Ovo sve se svodi na fiziku. Ovo se sve svodi na fiziku. Dobro, to je Vi ste lekar, znate kako je psihijatar lečio Piroćancu depresiju? Lečio ga jedno 3-4 meseca lekovima, pilulama i kaže mu, znate šta, sad bi bio red da izađete malo napolje iz 4 zida. Idite, brate, u grad, častite sebe kao čoveka, uzmite svežeg vazduha i dođite mi za jedno 10 dana. Dolazi Piroćanac na kontrolu, doneo flašu pića i kaže, doktore, vi mene spasili. On stvarno ko preporođen. Kaže, zaista lepo izgledate. Šta je bilo? Ma, izašao u grad i častio sebe, kupio ono što najviše voli. Kaže, koliko si potrošio?
Kaže Piroćanac, 24.000. O, lepo si pozario. Šta si kupio za to? Kaže Piroćanac, 200 evra. Ajmo, band, aplauz, tako je, pa to. Lepo evre. Ja ne plaćam publiku da aplaudira kao u nekim emisijama, tako da gasno... Nemaš one aplaudere. Nema, to mi dosadno, brate. Znaš, digneš im aplauz, pa spusti, pa digni, pa spusti. Pričao bi ja jedan vic, ako treba ti me bipuj, molim. Nemoj, slobodno pričaj. Pa ništa, Bosanac, magistrirao i nikako, brate, prvi, drugi trener, ma ne može ništa i trudi se 15-20 minuta. Nema ništa i on i dalje, stane mu mušica, brate, na rame, on ne gleda. Aj, Bona, materit, poljubi me. Materit. Šta ti kažeš, lepoto na ovo? Lepi. Materit. Sve se vrti nešto oko seksa. Ili para. Pa malo prije govore o starijim ženama, ja kažem starije žene kao to što stara koka, dobro juha. Ozbiljno. Misliš da odnos između starije žene i mladog muškarca može da bude dobar? Naravno, zašto da ne? A između mlade žene i starijeg muškarca? Pa može. Muškarci su kao vino, što su stariji, to su bolji. Znači, profesor Bojić ima više šanse... Zašto petao kad skoči na kokošku što je stalno kljuce u glavu? Ne znam. Pa da je razbije svaku iluziju da će je ženiti. Ali ja vidim ovdje da vreme neumitno teče i da mi polako se približavamo kraju. Imamo vremena još toliko da sad za mene jednu cecu, ako može, molim te. Samo za tebe. Ajde, samo za mene. Alena, zaboravi na trenutak. I ono... muški svor. Pred vratima spavala ko pas. Kroz vekove gorela zbog nas. Kad bi bio ranjen, krvi bih ti dao oba svoja oka. Kad bi bio slep, a uzalud, bez duše si lep, a uzalud, bez duše si lep. Bravo, bravo! Menjamo se mikrofone, hvala. Uzo bi sad i ja nešto da otpevam s bendom, ali neću. Svirali su mi na početku 6 minuta, sad moram da ih kaznim na 3. Milojko, šta imate za kraj da dodate i oduzmete? Oproštaj. Oproštaj, gotovo. Od nove godine ili... Do nove godine, srećna nova godina svima. Znači, imam jednu želju. Da kad praviš sljedeći put neki retro mix, da staviš nas ovdje kroz jedno 20 godina, da vidimo kako izgledamo. To ćemo staviti sigurno. Tako je. Stavit ćemo. Je li bilo dobro večeras? Fantazija, kao i uvek. Hvala puno na gostovanju. Tako je. Moj ste prijatelj Gastos, nešto dodaš, oduzmeš? Pa ništa, samo ti se zahvalim što si me opet pozvao da dođem, da ti okresim koliko sam mogao. Opet te zovem jer sam čuo novu pesmu, malo pre si je puštao na telefonu i odlična je. Falio je samo onaj... Da se popne na jako, da pukne. To će da popravimo. Biće to gotovo, još se tu nešto završava, pošto sam ja malo specifičan što se tiče tog pitanja. Ali ja čekam dođem opet, hvala ti puno, pozdravim sve burazengije moje, one širom sveta i vidimo se u Šidu 3. 16. sam u Deronju, 31. sam u Beču, kod Milovana u sali, Verica Šerifović, Zvonko Demirović, Emir Habibović, velika žurka, ja sam tu kao DJ naravno i od 1. januara pravim pauzu, od februara nastupi levo-desno sa mojom pesmom Namerno i novom koja će se zvati Problem. Eto. Još jedno pitanje pre nego što završimo. Je li ti bilo dobro? Super, brate, uvek. Hvala ti. Odakle ti sa producentom
porno industrije? To ti ništa nisam pričao, ostavit ću to sljedeći put, ali 9. 10. Video sam 11. Slovene idemo na sajam erotike da uradimo intervju sa svim porno glumicama koji su tamo, striptizete i igračice, ne znam ja više šta, i pravimo novu emisiju i nadam se da će i to da uspe. Kao što me do sad sve krenulo, možda će i to da prvenstvo krene. sveta, šta je to? Prvenstvo. Evropsko prvenstvo. Da. Hvala ti puno na Hvala gostovanju. tebi, i moj. Majo, Lepi. lepi. Hvala što si me pozvao u emisiju i Uvek. nadam da se vidimo opet brzo u sljedeću emisiju da ti resetujem. Može? Ajde. Možeš ti i sada odreći. Neću sad, sljedeću emisiju. Može? To? Sljedeći ću. Ajde. Čitaš put kojim se ređe ide i voliš mir u svetu. Hvala ti na gostovanju. Hvala vama. Amin. Amin. Majo, legenda si i zvaćemo te što pre. Jel ti bilo dobro? Da, naravno, kao i uvijek. Profesore, vi? Želim ti još puno emisija, dobro zdravlje i radosti, a radost ima smisla ako se s nekim podeli. Znači da... Ako mi želite radost, to je da se vratim u bolnicu Ostrog. Eto, i to ćeš imati. Eto, hvala vam, dragi moji profesore. Aplauz. Ja nisam ko bend da imam posla do iduće godine. Lako je njima, a neće da me zovu. Zato ću raditi duet sa njima koji će se zvati 5, 4, 3, 2, 1. Tako se zove pesma. Da. NDTSRA. Krade malo grčka, nema veze. Mala, za kraj. Ništa, hvala ti puno što si me pozvao u emisiju. Ovo I jako mi stvarno je bilo sve drago. tvoje. Sve moje. Jako mi je bilo drago što sam Blago. bila gost sa ovako divnim ljudima. Tako da, Sa ovako hvala puno. umnim ljudima, molim te. Naravno. Hvala ti, ljubim ruku i Hvala. vidimo se u nekoj od sljedećih emisija. Ljudi, we'll be back do sljedeće nedjelje u isto vreme na istom mestu.